Znam da ćete mi tražiti removal, tako da odmah idemo. Ovo će biti najteže za skidanje ikada, ali kome je... Inače, ja nemam one ledice, ali imam nešto drugo. I tako vam se ovaj mozak setio da može da koristi lampu za nokte kao led osvetljenje. Ja vam se uvek nekako snađem. Baš me zanima kako će sve ovo da se razmrljava pod UV osvetljenjem. Spooky scary skeletons. Bukvalno vi ne znate koliko ja jedva čekam Halloween. Kakve samo ideje imam. E da, svi ste mi tražili da se transformišem u Venoma i to očekujte uskoro. Mnogo sam istraživala kako da napravim dobru masku. Mogla sam ja da uradim klasični body painting, ali nije mi to. Nisam navikla da radim stvari ispod svog nivoa. Imam potrebu da uvijek budem sve bolja i bolja. 5 ujutro je. Idem da se kupam, a vi mi pišite šta sljedeće da snimam. Šiš od Mice kupačić.